Veliko mi je zadovoljstvo da vas vidim porne, iako ovaj novogodišnji božićni san i to traje tu negde do posle Svetog Jovana, eventualno do Svetog Save. Međutim, drago mi je što se okupljamo, obzirom da nas čeka jedna, po meni, vrlo uzbudljiva godina, uzbudljiva s aspekta našeg druženja, rada i tako dalje, jer sad u januaru će biti ovo jedno druženje, a kasnije će biti bar dva. Supruga i ja smo već organizovali i od 24. maja će biti, za one koji su zainteresovani, neka predletnja škola. Našli smo sjajni objekat, da ne moramo da idemo u inostranstvo, našli smo ga u Soko Banji, tako da ko bude zainteresovan može da se javi Jeleni pa malo da se informiše i tako dalje. U svakom slučaju, drago mi je što vidim puno poznatih lica i drago mi je što sam u prilici da upravo pred vama se bavim onim što je nekakav moj intelektualni i emotivni egzibicionizam. Naime, ja sam učitelj i oni koji me znaju 50 i kusur godina, a ima ih dosta u auditorijumu večeras, znaju da sam od uvek sanjao o tome da stojim pred ljudima i da nešto otvaram dušu, otvaram glavu, otvaram neke fioke svog znanja, iskustva i pameti. I hvala vam za priliku da upravo to radim sa vama, u nadi da će ono što radim vam koristiti. Motivi su naravno različiti, ali pretpostavljam da ipak skriveno, čim ste večeras ovde, imate i motiv da nešto od toga reaktivirate, aktivirate ili ako ništa drugo osvežite, u nadi da ćete ove nove godine bar nešto od onoga što ste podvukli crtu i rekli od nove godine, od prvog ponedeljka, od prvog punog meseca krećem punim jedrima, da ćete bar ovaj deo toga naći ovde u našem druženju. U svakom slučaju, ja sam uveo neke prakse ovde i naravno oni će se nastaviti. Međutim, smatrao sam da je večeras neumesno da krenemo s muzikom, da krenemo iz neke te priče, zato što u krajnjoj liniji Oliverova smrt je povod da, ako ništa drugo, napravimo refleksiju na to koliko onih 2-3% koji čine kontinuitet čovečanstva svojim moralom, ponašanjem, svojom autentičnošću, posebnošću i strajnošću i tako dalje, koliko u krajnjoj liniji su izloženi udarima i gravitetu, odnosno gravitaciji mediokritetske većine. No, u svakom slučaju, večerašnje predavanje sam nazvao Ciljevi i putokazi na putu uspeha i sreće i iskreno se nadam da ću tu svoju tezu večeras pred vama veoma pragmatično demonstrirati i dokazati činjenicom da kroz predavanje će se više puta provući jedna misao, jedan moj zaključak, jedna životna filozofija koja kaže da ako ne znaš kuda ideš, si uvek na pogrešnom mestu gde god stigao. Činjenica je da zato ima toliko zagubljenog sveta koji čine mnogo što šta u životu, ali čine ili stihijno, ili inercijono, ili po principu valja se, jer ako većina tako radi, verovatno da je to pravi put i način, samim tim gubi mogućnost da u toj ekspresivnosti, ispoljavanju svoje autentičnosti, maksimalno ispuni prostore svog življenja, svoje ličnosti i doživi neke svoje maksimume, a to je opet neki izazov koji, kažem, definicijom se pripisuje Aristotelu, ali je star koliko i čovečanstvo i pisani tragovi koji sežu tamo 7 milenijuma unazad, koji kaže da je najveća vrednost svakog od nas mogućnost da svakog trenutka budemo najbolje što možemo biti, da svakog trenutka možemo nadvisiti prethodnog sebe i naravno oni koji su zagovornici one prve priče, priče inercije, mediokritetstva i stihijnog hordovskog ponašanja, oni naravno tome protivureče kazivanjem da eto, ti Nikola sa svojih 65 ne možeš ni blizu da se meriš sa svojih 20 u snazi, u fizikusu, u ovome, onome. Međutim, u sveukupnosti svih onih 7 stubova kvaliteta života o kojima sam pričao na predavanju o sreći, mi smo u situaciji da pretačući se iz jedne u drugu dimenziju,
iz fizički u duhovnu, mentalnu, emotivnu, socijalnu i tako dalje, možemo da rastemo i naravno to jeste izazov života i naravno u trenutku kada menjamo agregatno stanje, onda kada nam taj život, taj pesak iscuri iz životnog peščanika, poenta jeste da shvatimo da jedino što sobom nosimo je ta savest koja traži odgovor na pitanja gde smo mi to stračili ili proveli ili upotrebili ili izgradili taj svoj život. U svakom slučaju, dobrodošli na druženje sa mnom, na početak jedne naše nove školice, u varijanti u kojoj ja znam da većina vas me poznaju, oni koji me ne znaju, ja sam čovjek koji po nekadašnjim, iz vremena kad sam ja učio medicinu, kriterijuma bi trebao da sam psihijatrijski bolesnik, jer u vreme kad sam ja se školovao, kada sam radio u državnoj službi kao lekar, je postojalo mišljenje ako promeniš više od 2-3 zanimanja, odnosno radna mesta u životu, onda nešto nije u redu s tobom i onda ono PM ili moralno-politički nisi podoban. Naravno, došlo je neko drugo vreme, u tom drugom vremenu ja sam postavio svoje osnovno zanimanje u kome sam bio i lokalno i svetski poznat, priznat u onome što sam radio i onda sam se opredelio da budem ono što zapravo jesam, ono što je moja misija, da budem učitelj, ali učitelj opšte prakse, da svoje iskustvo, znanje i svoje bitisanje na planeti Zemlji prenosim ljudima i da im pomognem, ne da budu majmuni koji će to imitirati, nego da budu ljudi, a ljudska osobina je modeliranje, uočavanje određenih principa i primjena tih principa na različite aspekte života i naravno na ono što je predmet interesovanja, želje, ciljeva, postignuća svakog ponaosob. U tom domenu, jel da, mimo onoga što sam pisao kao stručnu literaturu u oblastima u kojima sam se profesionalno time bavio, sam šta samostalno, šta sa svojom suprugom, na našim jezicima, kažem ovim balkanskim, objavio nekih 11 knjiga, a inače, kad me neko pita šta sam ja, a ja to vrlo jednostavno jednom reči kažem, ja sam Nikola Čanak, koga zovu doktor Nik, učitelj. Zašto doktor Nik? Pa zašto jesam doktor i, znate, danas kad se kupuju diplome i kada se školuje po principu prelistaj, poblistaj, ja volim da se ponosim time što sam bio nekad najbolji đak u državi, da se ponosim time što sam bio odličan student, da se ponosim time što sam bio veoma mlad doktor i specijalista, mislim na doktor nauka, u uslovima u kojima to naravno da nije bitno kad prođeš. Ali je itekako bitno kad od nekoga ko ne može da navode četvrti padež, jel da, dobiješ atribute da to nema veze, da je to sve bez veze i tako dalje, onda se malo pobudi u čoveku i savesti i otpori sve ostalo. I naravno ono što je vrlo bitno, to Nik nije zašto se ja pokondiram, znate, moj pradeda se zvao Nikola, moj deda se zvao Nikola, ja sam veoma ponosan na to ime, međutim, verovali li ne, ja sam u nekim aspektima veoma len čovek i od kad mi je nikla brada, ja se nisam brijao i bilo je malo neobično u vreme kad sam se školovao na zapadu, u engleskom govornom području, Nikola je žensko ime. I kad neko najavi će doći neki Nikola, svi očekuju neku bruka ribu, a umjesto toga pojavi se neko neobrijan, neko bradati, onda to malo napravi konfuzije i onda je kao nickname, kao nadimak postalo ime Nik. Imaš mesto napred, možeš čak i da sedneš ovde ispred svih ako mi doneseš čašu vode. U svakom slučaju, volim definiciju gde onda kada su učenici spremni pojavi se učitelj i učiteljovanje u stvari i jeste dvosmerni proces. I ja volim da kažem da sam ja beskrajno bogat čovjek, između ostalog upravo po tome što ja od onih koji mene slušaju, koji posećuju moje predavanja, radionice i škole, najviše naučim, zato što iz vaših reakcija, iz vaših komentara, vaših pitanja, naravno, ja ću najviše profitirati. U svakom slučaju, rekoh, nova godina, novi početak i naravno prilika da se okrenemo budućnosti. Ja volim da u ovakvim okolnostima, hvala ti generacijo, da kažem, iskažem svoje divljenje i odam priznanje ljudima poput vas i naravno večeras s vama, zato što se duboko slažem s Erikom Hoferom koji je rekao da budućnost pripada onima koji žive sa menjanjem, koji ne ostaju u nekoj prošlosti, u nekom vremenu koje je prošlo sa vrednostima koje
su danas izvitoperene ili neupotrebljive, a opet, pošto sam čovjek sa Dunava, ja volim da kažem vrlo jednostavno, život je plivanje uz maticu, ako prestaneš da plivaš, matica te nosi gde hoće, potapa, nasukava i tako dalje, prema tome, stalni rad na sebi, stalno bavljanje sobom je neminovnost, isto kao što je potrebno disati, kao što je potrebno nešto metabolisati, tako je potrebno mentalno raditi i upotrebljavati te klikere, a opet s druge strane fakat je da je to malo teško u okruženjima u kome ipak gro vaših prijatelja, poznanika, ljudi koje znamo, smatraju da je to budalaština, imaš pametnija posla šta večeras da radiš nego da sediš ovdje. No, danas ćemo se fokusirati na nekolike teme, pa da samo u uvodu ih spomenem. Znači, prvo ćemo se baviti snovima i željama, pa ćemo onda napraviti jedan most i jedan mali iskorak u to kako da snovi i želje postaju validni, kako da postanu ciljevi. Zatim tehnikama postavljanja ciljeva i tehnologijama realizacije tih ciljeva sa posebnim aspektom vezanim na vizualizaciju imaginacije kao tehniku identifikacije, mentalne identifikacije sa postavljenim ciljevima kroz njihovu vizualizaciju. I naravno na kraju fokus i istrajnost, zato što ako čak i oslušnete naokolo, čućete da većina ljudi čak i semantički voli da priča o tome šta su sve radili. Međutim, poenta u životu nije šta si sve radio, nego šta si uradio. I 90% ljudi odustaje na 5% do cilja, kada vidi cilj. Zato ja kažem, gledajte ove atletičare, gledajte takmičenja i tako dalje, i onda ćete vidjeti prave šampione koji, bez obzira što je tamo 30 i koji, ja, on još uvek dodaje gas i posljednjim trunkama, tomima snage, prolazi kroz cilj, za razliku od onoga koje je još na 10-15 metara pred cilja spustio ruke i pustio da ga vetar, inercija i ne znam šta prenese preko ciljne crte. U svakom slučaju, uspjeh je putovanje. Većina ljudi misle da je uspjeh destinacija. I u vremenu u kome živimo, to je još prisutnije činjenicom da je mnogo lakše vidjeti da neko ima veću kuću na lakat ili da ima više prozora s ulice ili širu tarabu ili da ima višu kuću ili noviji ili veći auto i tako dalje. Ono što kažu u Banatu, bolje biti lud nek ćelav, jer to se ne vidi. Naime, ta pojavnost je očigledna. To da je neko dobar čovjek, to da je neko pametan, to da je neko pošten, treba se baviš njime, treba da mu se posvetiš, treba da upotrebiš empatiju, a u narcisoidnom vremenu diktirano većinom i pojavnošću kao nečim što je očiglednije, to je postalo za većinu ljudi, da kažem, kompleksno, komplikovano i samim tim to su abortirali iz svog života i ponašanja. Međutim, uspjeh nije destinacija. Nije uspjeh uvaliti stražnjicu u ovakav ili onaj automobil. Uspjeh je stizanje do realizacije određenog cilja u životu, pa makar to bio taj automobil ili bila lepa slika ili bilo lepo iskustvo, lep događaj, lepo putovanje i tako dalje. Kao i u svemu u životu postoji neka tehnologija. I ja volim da kažem da ono što nas nažalost ne uče u školi, a što po meni su treba da se uče još u uzrastu ove moje male dece, u zabavištu, a to je da postoji ispred zagrade nešto što je zajedničko za različite korpuse, različite aktivnosti, različite aspekte života. To su određeni principi, određene tehnologije. Tako je i to. Postignuće u bilo kom smislu podrazumeva upravo evoluciju, upravo kretanje tim putem od snova, preko vizija, postavljanja ciljeva, akcije, preduzimanja nečega od odluke preko, što kaže, aktivnosti, uz motivaciju i to, i onda tek možemo očekivati postignuće. E vidite, ti principi su ono što je suština. Ako uočiš te principe, a ja se iskreno nadam da ću vam pomoći da to malo sortirate, sve vi to znate, nećete od mene ništa pametno naučiti, ali ja sam motivator, moj zadatak nije da vas naučim, ne da vi poslije toga sednete pišete knjige, nego naprotiv, da to stavite u funkciju i da onda iz toga napravite korak dva više koji bi bez trenera možda bilo malo teže, malo komplikovanije ili malo duže trajalo. Ti principi, kada ih selimo iz
jednog u drugi aspekt života su nešto gde, koliko na prstima jedne ruke, 5-6 principa, ako vrtimo kroz različite aspekte života, upravo ono što sam rekao u uvodu, ako ne znaš kuda ideš, uvek si na pogrešnom mestu. Uvedi princip da uvek unapred znaš zašto nešto radiš. Se svađaš sa mužem, ženom, zašto to radiš, šta ti je cilj? Cilj ti je da po stoti put kažeš da si se prešao u životu i šta ti to treba, ili ti je cilj to što osvežavaš seksualni život, jel uživate u mirenju i tako dalje, ali budi načisto šta ti je cilj. Šta ti je cilj kada ulaziš nekim u konfliktnu situaciju, šta ti je cilj kada dopustiš da ne kontrolišeš svoj jezik, svoje reči, a znaš da si gospodar samo svojih neizgovorenih reči i tako dalje i tako dalje. Elem, ti principi seljeni iz, da kažem, životnog faha u životni fah su nešto o čemu ja volim da pričam. Princip elementaran. Sve što je prošlo, na što ne možeš uticati, zaboravi. Zamislite koliko bi konstruktivnije živjeli ljudi našeg okruženja kada bi prestali da se zanimaju i bave stvarima na koje ne mogu uticati. Svi znaju šta bi trebalo da urade da su premijeri, svi su selektori fudbalske reprezentacije, svi se razumeju u tenis, jer su tri put gledali Noleta i tako dalje i tako dalje. Ok, znači, prva stvar je snovi. Zašto snovi? Zašto želje? Pa zato što svi mi imamo neke motive. Svi mi imamo nešto što nas pokreće. Od malih nogu smo mi u nekakvim snovima, u nekakvim svojim sanjama. Evo, za muške auditorije, koliko vas je želelo da kad porastu budu piloti? Ajde vi. Je li ima takvih? Ha? Ima, evo ga jedan, Dejan, evo ga drugi, evo ga treći, piloti i tako dalje, evo Milan, četvrti i tako dalje. Ja? I zašto niste? Zašto niste? Pa, zašto? Ja? Pa nema se para. Pa nije istina, nije istina. Uzmite pa jedan mali onaj blokčić, lipicu, stavite u džep i pišite svaki dan, pišite mjesec dana na što trošite pare. I onda kad saldirate, vidjet ćete da otprilike 30% troška je trošak koji niste trebali da napravite. Ja? To koliko košta jedan olupani polovni automobil star 5-6 godina, koji ipak na Balkanu kad kupimo, kažemo kupio sam novo auto, toliko košta ostvarenje tog cilja. Od teorijske nastave preko praktične 40 sati letenja, to košta 4.500 eura da stigneš do dozvole. Ja? Eno ga, moj džudista Dejan Pap, javite mu se i letite. Razumete? Ali nisam ja sebi važan, ja sam sebe prežalio, mene je moje prošlo, sedi di si ni za di si nisi i tako dalje, izgovori na svakom ćošku i naravno da onda to ne funkcioniše. I onda se žalimo na sudbinu, onda je potrebno da ovaj higijeničarski prst okrenemo na nekoga i taj neko nam je kriv, ja, jel da on ne znam šta, mi bi ne znam šta i tako dalje. Ja. Znači, snovi su sastavni deo života. Međutim, ako se ne opredelimo, šta je ono što želimo da bude korpus tog našeg života? Šta je ono što hoćemo od snova, od te paučine, od tih sanja, od tih nekih idejnih stvari, da pretočimo u realnost našeg života, dolazimo u situaciju da živimo u stvari isprazan život. Gde svi ti snovi, koliko god bili uzbudljivi u mladosti, detinjstvu i tako dalje, vremeno nam postoji sve veći i veći životni teret koji nas slama. Jer prirodna tendencija čoveka je što je matoriji da sve više gleda u retrovizor. E, kako je bilo! Ja? Sad me Dejan ostavio tu iza Zenita i prolazim i shvatim da sam u Zmajovinoj 10, da prolazim kroz Bucikino dvorište. Ja? Sad razmišljam, ja, kako je bilo, šta kako je bilo, onomad, kad je bilo onomad, 1963. Pa pola vas se nije rodilo onda, ja? Ali kao tu je bilo. I naravno, uvijek dobra stara vremena, zašto? Pa zato što retrovizor uvijek ružičast, jel tako? Uvijek je varijantne kao, e, kako je bilo? Ja? Ja sam bio klinac, baba i dede pričaju kako bi opred Drugog svjetskog rata, i ja teo da se ubijem od muke što se nisam rodio onda. Kako je bilo? Pa uzmeš dva balona, pa ideš 2 km do Arterskog bunara,
pa stojiš u redu, pa korito na sunce, pa s subotom i velikom gospodinom se okupaš, što je bilo super. Da? Pa čvaci ko pesnica, pa kad pregrizeš, pa kad zamočiš u so, nema veze kakva zabijačka, pa kao šegrt, nije bilo šegrta, odmah se šlogiraš na mrtvo i tako dalje. No, u svakom slučaju, poenta je da ti snovi, ako ostanu na nivou snova, onda su nešto što vremenom počinje da tišti. Eto šta sam sve mogao. Ja? Međutim, ako obrnemo tu priču, pa kažemo dobro, ali ajde, da ne budemo kao većina. Jer većina neće da menja tu iluziju, jer teorijski može što god poželiš u životu, ali ne može sve. I većina ljudi nije spremna promeniti tu iluziju. I onda kao, šta sam mogao? Mogao sam ovo, mogao sam ono. Ja? Ali kad se opredeliš i kažeš, ali hoću ovih pet stvari u životu i to je ono što je kičma mog života, onda više nema, šta bi bilo, sad je pao pogled na Ratka, ja, sećam se. I to je bilo ono omad, jel da, kad je došao iz Subotice u Novi Sad i to. I šta sad? Eto, sad treba živi u Karlovcima i da razmišlja, a šta bi bilo sa Bosnom Subotici, pa se imao vikendicu od Čavodu, pa ništa, imao bi samo šizu u glavi. Ok, znači, naučiti i primeniti upravo taj iskorak od snova ka ciljevima, to je poenta. Znači, ako ne znaš kuda ideš, na pogrešnom si mestu. Ako ideš na razne strane, onda si u Brownovom kretanju, onda si šizoid. Ja? Jer život je maraton koji se dobija sa puno konsekutivnih kratkih šprinteva. Ja? Znači, maraton, ali šprintevi se nastavljaju jedno na drugo. Evo, pao mi pogled na Rodu. Ja? Roda kad ima posla u Budimpešti, sedne na motor, zakači se da mu ništa ne landara i tako dalje, ja? Stisne se, skupi, digne na tri glave, kako oni to vole da kažu, na 300 km na sat, digne njegovu erinu, ja, ili već šta si vozio, i on je za dva sata otišao, uzeo te lekove i vratio se, je li tako? Ali tu onda nema ovde potok, ovde cvet, ja? Nema varijanta šta je u komšinskom krevetu, a šta u komšinskom novčaniku, a šta u komšinicinoj bašti i brushalteru. Ja? Nema. To je to. E vidite, to je prednost opredeljenja. Ta monofaznost. Nažalost, ako uzmemo da je stvarno mudrost to da ko pogodi metu promaši sve ostalo, onda smo mi koji smo fokusirani glupaci. Međutim, i tu treba shvatiti neke principe. Postoje te mudrosti koje su populističke, koje su za većinu, za mediokritet. Kaže, non quis et qua, nije važno ko nego šta. Pa jest, ali da se razumem, ja volim da kuvam. Ja? Moj drug Dule voli da kuva. Ali, ne uporedimo mi više prija ako dođe neki karapanđa pa kaže, slušaj, ti si stvarno skuvao dobar paprikaš, nego to što mi odaje priznanje mesna zajednica Limana 1, ja? Zato što sam danas njin, a onda sam otišao na Grbavicu, pa više nisam njin, pa onda više ne znam da kuvam paprikaš. No, i ono što bih želeo da podcrtam, a baš zato što dolazi iz usta, iz glave čoveka koji je zakucao na 103 vrata investitora, 102 su rekli da je to što on hoće budalaština, ali on je istrajao i zahvaljujući tome mi smo imali divna detinjstva, zahvaljujući Disneyevim crtanim filmovima. Walt Disney je čovek koji je rekao da snovi postaju ciljevi tek onda kada ih zapišemo i oročimo. Znači, prvi preduslov da san postaje validan, upotrebljiv, kao, da kažem, sada već radionički crtež, ne idejno rešenje, nego radionički crtež, kome možemo onda da se posvetimo radeći na njemu, da u maštaonici, kao našoj radionici, napravimo plan, strategiju, prikupimo potrebne elemente za realizaciju i preduzmemo akciju. Znači, upravo to da prvo mora biti zapisano, zato ova razna elektronska pomagala su sa tog aspekta manje vredna. Ima ovde u auditorijumu ljudi koji me sad popreko gledaju s razlogom, jer ih teram da pišu, ja? A neuporedivo lakše otkucati ili tamo nešto na bosti u telefonu i računaru. Međutim, ta grafomotorika, ona ostavlja aktivan trag u našoj glavi, u našoj podsvesti. Naša podsvest kao 1/4 naša ličnost je izvršni realizator postavljenog, zadatog i tako dalje i radi 24 sata, zato smo ona pisma, odnosno ste pisali
na poslednjem našem druženju u decembru i dobit ćete ih u februaru, upravo zato što činjenica da ste to zapisali je ostavila aktivaciju, posejala seme u našu podsvest i tako dalje. I ono što je vrlo bitno, to je oročenje. Ima ovde puno žena, ima i nas kulinara i znamo da nije svejedno da li hoće da ti uvri voda, da ti zavri voda u otvorenoj šerpi. Jasno je da kada je poklopljeno bude brže i bude ekonomičnije, a još je jasnije da kada je to zafiksirano, da je to ono što kaže moja baba u prepis loncu, jel da, u espres loncu, onda to bude i mnogo brže i ekonomičnije i sa manje rastura. Elem, taj vremenski poklopac je suština. Ako kažeš tad i tad počinjem, dotad i dotad završavam tu fazu ili taj deo realizujem to i to, neuporedivo je veća šansa će se desiti. Nažalost, većina ljudi ili teorijski zna, a praktično ne primenjuje, ili ni teorijski ne zna činjenicu da ako kažeš, otvoriš i kažeš kad budem imao vremena uradit ću to i to, kad ne znam, dospem ću da spremim plakar ili špajz i tako dalje, znaš da to u principu znači odavde do večnosti. I najčešće se i ne desi. Znači, ciljevi su oročeni snovi. Tad i tad krećem s tim i tim, dotad i dotad, to i to završavam. Onda će se desiti. U protivnom, kad budem raspoložen, kad se steknu okolnosti, to je nešto što, nažalost, smo sve zadojeniji takvim principima i takvim pristupima zato što smo ispolitizirani. A to su, ja često kažem u komunikacijama, reko, nisu to ciljevi. To što si napisao, to što hoćeš, bez tih odrednica, to si mi napisao politički manifest. To je priča, e, ako mene birate, učinit ću sve. Nemoj sve, molim te, nemoj sve. Tri stvari dotad i dotad. Tad i tad bit će to i to, ako ne bude, eto mene, visi na Miletiću. Ja? Ok, znači, vremenski okvir je veoma bitan, veoma bitan i naravno, zato je planiranje bitno. Jer neka faza dotad i dotad. Ja? Do godine pravim kuću, fenomenalno, super. Ja? Od toga neće biti ništa. Ako ne razbiješ to na faze, ako ne kažeš tad i tad dolaze geometri, pa ćemo da razmerimo, pa da kočiće stavimo, pa ćemo onda, ne znam, tad i tad se kopa temelj, tad i tad nabijam tucanik, stavljam kondor i tako dalje, onda je neuporedivo realnije da će se to desiti. Nažalost, ljudi to ne znaju, zbog sada ne razlikuju potrebno i dovoljno, i onda se napravi galimatijaš i onda je najlakše odustati. Kaže, ma nije to za mene, nisam ja rođen pod tom i tom zvezdom i tako dalje. Znači, tehnika postavljanja ciljeva podrazumeva upravo počni sa krajem na umu. Šta ti je cilj? Šta ti je cilj? Ako imaš jasan i veliki cilj, da? Pa možeš i gladovati, možeš i robovati i tako dalje, ali znaš zašto. Znaš šta je to što te čeka na kraju tunela, znaš zašto cenu plaćaš. I onda tu cenu plaćaš sa osmehom. Aha, to je to i to. Ja? Smejaće mi se, super, odlično, to je ono što je Schopenhauer rekao, kad god se ljudi sretnu sa nepoznatim, prvo je podsmeh, posle toga je grubo oponiranje, a posle toga aplaudiranje i tapšanje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, počni sa krajem na umu. Šta mi je cilj? Šta mi je cilj? Ja? Evo, sad ubiše nas ove rasprode, jel tako, pored kog izloga prođete svuda, ono, jezda sitno piše do, jel da, ali 70%, tras. Ja? I kao super odlično. Ja? Ne možda nađeš ni pocepane gaće ili čarape da prodaje 70% jeftinije, ali nema veze. Međutim, ako imaš jasan cilj, dotad i dotad idem, tad i tad na to i to putovanje, treba mi toliko para ili hoću da kupim tu i tu knjigu ili ne znam da odem na taj i taj koncert ili nešto, treba mi 2000 za ulaznicu i tako dalje, onda nema veze. Kako se zove ono konjima što stavljaju? Super. Znači, u situaciji ste da apsolutno vaš fokus je takav da ste zalepljeni za ono što je vaša vizija i cilj i ovo drugo imate lateralno slepilo. U protivnom, propiraju na mozak na ruke non stop. Ja? Primetili ste, 30%, 30 decibela je jača ton. Kad su reklame, jel da,
ova škrinci sunđeri, razumeš, nema reklame koji ne znaju da opevaju ili da odrecituju i tako dalje i tako dalje. Ok. Što se tiče stresinga postavljanja ciljeva, da odmah razvijemo jednu zabludu. Većina ljudi, kad postavlja ciljeve neke, kad gledaju, dobro, ajde da vidimo šta sutra radiš, ja, u funkciji ciljeva svojih i to, imate liste kao ono kad ideš u samoposlugu ili ideš na pijacu. Ja? Pa treba to, pa treba to, pa treba to, pa treba... Ne, nije istina. To se tako ne radi. Princip postavljanja ciljeva je uvek od većeg ka manjem. Od životnih ciljeva. Ne od dnevnih. Ne od kratkoročnih, srednjoročnih, dugoročnih, pa tek onda životnih. Pa kao i ćorava koka neko za mno nađe. Nego upravo obrnuto. Upravo obrnuto. Kako ja želim da kad stignem do kraja svog života, kako želim kad pogledam da izgleda taj život? Šta ja želim da vidim? Ja? Šta ostavljam za sobom? Ali onda planiram, ako je to to, onda dotad i dotad na duge staze je to to, pa onda vidjet ćemo zašto su srednjoročni ciljevi toliko bitni, pa onda kratkoročni, pa onda dnevni. Jer ta varijanta, ajde sada ću da se zezam, pa ću svaki dan da naučim dve strane reči. Super. Pa će danas biti dve kineske, pa će sutra biti dve italijanske, pa će prekosutra biti tri, ne znam, španske i tako. Ok. A čemu to služi? Ali ako ja postavim cilj i kažem ja hoću da naučim kineski, onda to ima svrhu. Zato što onda postavim, kažem, dobro, to je sljedeća tri mjeseca, to. Ja? Umeđu vremenu ću da se zbližim sa onom kasijerkom ili onim, obično to muški drže, kod Kineza drže ovaj šlajpik, jel da, sa onim na kasi u Pandi, u robnoj kući, pa ću da krenem malo da vežbam na njemu, čihao i njihao i tako dalje, u varijanti u kojoj onda ću ne znam šta, a onda ću da prištedim, pa ću tih 1200-300 eura, pa ću da odletim tamo, pa ću tamo na komuni, u komuni da radim ko Nikola što je pravio noge za trpezarijske stolove, ali te onda hrane, pa malo učiš tamo i tako dalje, pa ću da napravim to i to. Znači, to je put dostignuća i postignuća. To što većina radi tumbe, ne znači da to tako treba. Znači, počni sa ciljem na umu, jer kad znaš šta ti je cilj i kad znaš šta želiš da postigneš, onda imaš gelender. Taj gelender ima izuzetnu funkciju. Svi mi možemo i da se popnemo i da siđemo ovim stepenicama i tako dalje. Međutim, sama činjenica da postoji gelender i da i nesvesno znaš da ako se oklizneš, nestane struje, tu je da se pridržiš, puno znači. Okay. Znači, sljedeća stvar koja je vrlo bitna, to je da shvatimo u tom, da kažem, galimatijasu ponašanja većine, pogrešnom ponašanju, da shvatimo kako stvari funkcionišu. Prva pretpostavka realizacije bilo čega dolazi iz duhovne, iz idejne sfere. Da li je to od Boga, da li je to kolektivna inteligencija, da li je to apsoluta, da li je to ona iz balkona, nije bitno kako se to zvati. Ali nije slučajno što kažemo palo mi je na pamet. Tako. Znači, prvo treba otvoriti pamet, dopustiti, naći talas u dužinu, ono što je govorio Tesla, jel da, rezonacije, rezonatorske kutije naše, mozga, pa onda tu ideju prihvatiti, pa ubaciti u tehnologiju. Znači, prva stvar je misao, pa tek onda intelekt, odnosno odgovor na pitanje kako ću. E vidite, tu većina ljudi ima kratak spoj. Većina ljudi kad ih pitate šta hoće ili ne znam, im predložite nešto, šta je prvo njihovo pitanje? Prvo pitanje kako će. Ja? Kako ću? A šta te briga kako ćeš ako ne znaš šta ćeš? Ja? Ćemo da idemo u Beograd. E, ajmo u Beograd. Kako će? Starim putem, novim putem. Autobusom, brzom železnicom, tek što nije železnicom, peške, biciklovima i tako dalje. A šta ćemo mi u Beogradu? Nažalost, većina ljudi, obratite pažnju malo, voleo bi da osluškujete malo ljude naokolo, većina ljudi, kažem, ima tu obrkane varijante. Znači, prvo je šta?
To je nadja. Onda dolazimo na nivo kako. Onda upotrebi klikere, raspitaj se, ja, nauči, traži trenera, traži pomoć, traži podršku, listaj knjige, googluj, muvaj, buljaj i tako dalje. I onda dolazi do materializacije postignuća. Prema tome, prvo šta, onda kako i onda očekuje materializaciju. U protivnom, ne znam šta hoću, ali hoću odmah. Varijanta, ne znam šta će mi, ali šta je on bolji od mene. Ja? Vi pogledajte sada, puno imate novokomponovanog sveta naokolo i onda trendovski. Ja? Evo Roda tu može da, Željko i društvo mogu da pomognu, jer se kreću, poznaju puno ljudi, pa znaju kako muški razgovori idu, jel da? Varijanta, ej, onda je bio jedan talas pre par godina, svi su išli u Pataju, svi su išli u Tajland, jel da? Idu svi u Tajland. Onda kao, kako je bilo, pa dobro, jel ne, lucky, lucky, no pay, okej, okay, super. Onda, Kambođa, oh, Kambođa, nisi bio u Kambođi, ne, nisi vozio krosericu po onim rečnim koritima i to, pa ti nisi, pa zašto ti živiš, jel da? Onda, ne znam, varijante, nisi bio u Hong Kongu, nisi bio u Londonu, nisi bio ovde, nisi bio pa na Maldivima, pa da, ali, nema ništa protiv, prošao sam ja sve to, ali što su tome, što, ako ideš da sebe nađeš, nećeš naći s polja, moraš da zaroniš u sebe, moraš sobom da se pozabaviš. A ako sebe nađeš, onda si svuda svoj na svome i sa svime sve jedno, da li na nekoj tamo plantaži jedeš koru od šećerne trske ili sediš u Blue Elephant ili Maximu i tako dalje i tako dalje. E to je suština. Nažalost, to nas ne uče onda kad je vreme da naučimo. Dobro. Najteži deo ostvarenja cilja je upravo njegovo definisanje. Znači, ne znam šta hoću, hoću odmah. Ja? I naravno, anksioznost koja iz toga sledi. Ja? Kada znaš šta hoćeš, kada si to zapisao, kada si to nacrtao, kada si to odslikao, kada si napravio maketu, kad si ko malo dete izrezivao iz prospekata, hoću to, pa ovde, pa za godišnicu braka, pa sedimo tu pod mostom, pa tu, pa baš pijemo to, pa ne znam šta, e onda si eksponencijalno povećala šansu da se to i desi. Taj kick in the ass, jel da, taj šut u guz se dešava tek onda kada jasno znaš šta hoćeš. Jer sve drugo se plete u koordinatnom sistemu života tek onda kad imaš nultu tačku. Koordinatni sistem bez početka, bez nulte tačke ne postoji. Prema tome, to floating varijanta, otmeno, ja, plivajuća nula, možda bidne, ne mora da znači i tako dalje, je nešto što u ozbiljnom životu ne funkcioniše. Postoje takozvani pametni ciljevi, a pamet to je i smart varijanta skraćenica, gde akronim podrazumeva upravo da ciljevi moraju biti specifični, vrlo jasni, moraju biti merljivi, dogovoreni, realni i vezani za rokove. Znači sad sam proširio malo tu varijantu Disneyevu o ročnosti ciljeva, zapisanosti ciljeva i tako dalje, ali bi se posebno zadržao na nekolikim stvarima. Konkretnost je vrlo bitna upravo sa aspekta vizualizacije. Jer samo ono što možeš vrlo konkretno da vidiš, doživiš i osetiš, može da pokrene tvoju podsvest kao izvršni deo ličnosti. Zatim, merljivost. Peter Drucker, nažalost pre 4 godine, bezmalo preminuo čovek, otac savremenog menadžmenta, je rekao sve što se ne može izmeriti, ne može se popraviti. To me ona priča o Lali, znate ono zima, pa sedi s društvom u birtiji i sad priča se o čemu, moje vreme nije bilo grtalica, nije bilo reflektora, nije se igrao fudbal zimi, nije smelo u politici, išlo se na Goli otok i onda treća omiljena muška tema, seksualna tema i sad krene sve Tarzan do Tarzana, moj do mojega i tako dalje i Lala nikako da se uključi u razgovor i sada društveni prijatelji, kolege, komšije da ga animiraju, kaže dobro Lalo, aj bar priznaj koliki ti je. Pogledaj, kaže koliki? Pa kaže tako, 36, 37, kaže Bog te materin, čime si merio, kaže toplomerom. E vidite, većina nas imamo upravo tu pogrešnu sliku, pogrešnu meru. Ja? Kako znaš da si danas bolji nego juče? Kako znaš da ti je firma bolje funkcionisala? Kako znaš da si danas bolji roditelj nego što si bio?
Pa jedino ako si planirao, ako si realizovao i onda sedneš po principu plana i analize i kažeš ostvario sam toliko i toliko, planirali smo da provedemo 10 vikenda zajedno s porodicom, planirali smo da provedemo 2 puta po 10 dana na odmoru godišnje i tako dalje, uradili smo to 80-90% i tako dalje. U protivnom, kad si dobre volje, sve je med i mleko, tako? Onda ja, što sam ja tata, kad ja i sin odemo na pecanje, ne vezi. Jednom u životu bio sa sinom na pecanju, ja? Ali to je to. A onda kad se skenjkaš, kad odeš u onu drugu krajnost, onda eto, izem ti život, prodao sam se, nikad me nema kod kuće, moja deca, siročići i tako dalje i tako dalje. I ono što je vrlo bitno, to je upravo ta priča dostižnosti. Da bi nešto bilo motivacijono, mora da bude izazovno, mora da bude veliko. E sad, to doziranje je suština. Znate? Ako dođeš pa čovjeku koji ima velike performanse, ja? Sada dođem čovjeku koji je izuzetan estradni umetnik, pevač i tako dalje, ja dođem sad kažem, Ratko moj, ajde, molim te, ajde da pevamo Solčence za Haja i vas tiho spi. Ja? Cela 4 tona. Ja? Sol, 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 la, sol, mi, prc, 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 jel da? I šta će biti? Pa naravno da će me tolerisati neko vreme, pa će me otarati u majčinu, će biti dosadno, jel tako? Okej. Okay. Znači, motivacijono ni sto Boga. Okej. Okay. Obrnemo priču, ja? I sada dođete meni, koji 3 tone još i nabodem, 4. sam malo već posvađan, sam dobio 2 ocene više da ne pevam u horu, kad su drugi dobijali ocenu više da pevaju u horu, ja? Dođeš i sad kažeš, video si kako tamo je ona Susan Boyle pevala ili ne znam šta, od tebe očekujemo sada bar takav nastup. Ja? Šta ćete imati? Imate ćete očajnog Nika, imat ćete frustriranog Nika, imat ćete impotentnog Nika koji muca kad mokri i koji noću ne može da spava i tako dalje, mokri u krevet. Zašto? Pa zato što je to preveliki izazov za mene. Ja? Ali, evo sad je vreme slava, setite se Lale, koji se vraća sa slave, zaustavlja ga jedan mali, malo onako nervozan policajac i kaže, gospodin, dakle idete? Kaže, čedo moje, nije da te se tiče, ali kad me već pitaš da ti kaže ne sa slave. Kaže, ste pili, kaže, pomeri se s mesta, pa osnovni red kad ideš na slavu, da popiješ domaćinom, da nazdraviš i tako dalje. Kaže, ste pijani. Kaže, pomeri se s mesta, di bi bio pijan, pogledaj ove moje sede vlasi, pogledaj u čajat što vozim, di bi ja pijan vozio. Kaže, ovo je već nervoza, kaže, šta ste? Kaže, taman sam. E vidite, poenta je da bi nešto bilo motivacijono, ono mora biti taman. Znači, ono mora biti za prc iznad naših rutinskih mogućnosti, zato što svako je to manje postignuće, i mala razlika u odnosu na ono što nam je rutina, ono što znamo da možemo, nas dodatno motiviše, ima kolateralnu dobit koja se zove psihološki uspeh, povećano samopouzdanje, samopoštovanje i motivaciju. I naravno, dogovorenost. Mi živimo s ljudima, da se razumemo. Mi smo socijalna bića, porodična i tako dalje. Poenta jeste u tome što ako imaš ciljeve, ako imaš fokuse, svu tu tehnologiju primenjuješ i to, ali se ponašaš po principu, sečeš uši, krpiš ono drugo, u varijanti u kojoj će te to koštati porodičnih odnosa, mira i tako dalje, moraš da prelomiš. Znači, moraš da se odlučiš. Ili ono što ja savjetujem ljudima koji žele da rastu zajedno, uzmite jedan veliki čašav, odnosno pak papir, ja, A0 papir, 3 boje flomastera, jedan piše svoje ciljeve, svoje vizije i tako dalje u raznim aspektima ličnog, porodičnog života i tako dalje, drugi drugom bojom, a onda napravite intersekciju, ja, šta je ono što su zajednički prioriteti, mostovi preko koje će kroz razmenu iskustava, kroz kolaborativnost i tako dalje, da se napravi taj zajednički benefit, zajednički iskorak i tako dalje. Naravno, u svemu tome je ključno planiranje, a preduslov planiranja su prioriteti. Opet se vraćam na semantiku. Slušajte ljudi, moram to i to. Moram. Koliko puta ste rekli moram? Moram da stignem na poštu. Zašto? Pa moram platim račun. Baš te briga. Činove li će te skinu ako ne platiš račun?
plati kamatu ili čekaj pa kad ih stisne i tako će otpisati kamatu pa neće platiti ni kamatu. Ja? Ima i među vama, pretpostavljam, Šarana, ako što smo moja žena i ja uvek smo trčali da platimo sve na vreme, razne poreze, prireze i zareze, i onda ovi što nagomilaju to, onda im se to otpiše i onda postaje pitanje ko je tu, ok, ne ulazim u detalje. Zašto? Opet semantika. Mora. Svi mi razumemo. Postoji suštinska razlika između onoga kako većina koristi termin izraz moram i onoga što je moram za proaktivne ljude. Moram je ono što stvara tenziju u meni iz mene. Šta je to što ja moram da uradim da bi ja bio ja u svom životu? Da bi ja na kraju mogao da zaurlam, pa makar na tri tona, I did it my way. Živio sam svoj život. Taj život je mirisao na mene. To je prioritet. Mora. Klackao sam se sad do Maribora pre neki dan nazad i tako dalje, pa me pitaju, a profesore, niste umorni? Rekao, što? Pa kažu, ipak, evo, sad ste iz kola, pa rekao, izvinite, molim vas. Ali, ja bih bio strašno umoran, bolestan, verovatno i mrtav, ja? Da nisam na tragu, odnosno na putu svoje misije. Ja sam učitelj. Kako to što je suština mog života, bar profesionalnog, kako to može da me umara? Ne može da me umara. Ja? Mogu da budem fizički umoran, malo bi zatežu leđa, noge i tako dalje, ali to je to. Znači, prva stvar je šta je to što moram da uradim da bi ja bio ja? Da bi ja imao svoj identitet. A preduslov toga je da se baviš sobom, prvo da otkriješ ko si, šta si. Ljudi se u proseku 7 minuta bave sobom. U proseku, planeti Zemlje. 7 minuta traženje odgovora ko si, šta si, kuda ideš, šta hoćeš i tako dalje. Onda dolazi cena. Šta je to što treba da uradim kao logistika? Šta je cena što plaća činjenica, znači muž, znači otac, znači deda, znači susedi i tako dalje. I onda ono treće što je push varijanta koja pomaže i motiviše, a to je da ako optimizujemo ove dve stvari, dve kategorije, onda će verovatnije doći na red i ono što bi voleo da se desi u mom životu ako napravim vremena, ako u dimenziji vremena izorganizujem tu dimenziju tako da stignem i to. Ja? I sada da se vratimo na priču tehnologije realizacije. Znači, dogovorili smo se da od krupne slike idemo ka sitnijim delovima. Prvo namisliš kako hoćeš da izgleda mozaik, a onda skupljaš gomilice kamičaka raznih boja da bi napravio taj mozaik, a ne obrnuto. Daj šta daš. Znate kako se udvaraju u Banatu? Ima li Banaćana ovde? Ha? Kako se udvaraju u Banatu? Znate? Kaj, gospod, ako date, date, ako ne date, opet dobro. Ja? Varijante čorava koka neko zrno nađe, nema veze. Ja? Statistička varijanta, jedna od 100 će dati, samo što da eliminišeš onih 99 što neće. Ja? Imao sam divnog profesora Šoljanskog, onda on nastao, bio vam je seksualni instruktor, onda dođe u sud i on svrata, svi ga znali kao ovako veseljaka i dobronamernog čoveka. Ja? Dobar dan, tamo puno zapisničarki, puno ovih žena i to. Dobar dan, kaže, ti meni će dodala, kaže, ne u redu, kaže, dobro, što pre, jedna manja, ajmo dalje. Ja? Tako i to. Znači, poenta je upravo u tome da shvatite da među, u toj lepezi od životnih do dnevnih ciljeva postoji jedna kategorija koja je najvažnija. Tu su srednjoročni ciljevi. Srednjoročni ciljevi su kod netreniranog čovjeka godina, godina i pol. Plafon kod treniranog 2 godine. U čemu je razlika? Razlika je u tome što kod srednjoročnih ciljeva mi možemo da zamislimo to što se još nije desilo da doživimo kao realnost. Mi sada da pričamo, evo prošli su novogodišnji praznici, i to da pričamo o dočeku 2019. godine. Mi možemo toliko da se uživimo da osetite da vas žuljaju nove lakovane cipele ili da steže leptirica ili da osetite miris, ne znam, hrane sa trpeze. Isto to, evo, trenirajte kod kuće, vežbajte, probajte. Isto to, da sada pričamo o tome kako ćemo dočekati 2025. godinu. Iste reči koristimo, iste slike, ali impresija je kao da gledamo film, kao da prepričavamo film. Ne možemo s tim da se identifikujemo. Predaleko je, preveliki je zalogaj i mi ga kao strano telo izgnojavamo, ne prihvatamo ga kao realnost. A za vizualizaciju imaginacije je upravo to bitno, ta prekorečena realnost. Komparativna naša slabost koja je prednost. Zašto? Zato što čovjek je podložan iluzijama. Iluzije po stručnom, po defaultu, su, po stručnom izrazu, su čulne obmane.
To kada imaš utisak da te neko češka po leđima, nema nikoga. To kada imaš utisak da nešto čuješ, nisi prolupao, ali imaš utisak da čuješ, a ne čuješ i tako dalje. Ja? Čovek je u stanju da nešto toliko zamisli, toliko da se uživi u to, da se izgubi granica realnosti i apstraktnosti. Ja? Balzak je recimo bio poznat po tome, sećam se, to su još u gimnaziji nam je Lux pričao, pošto je gladovao danima i to, onda uzme komad cigle, crepa, pa nacrta trpezu, pa hranu i to, pa se dešavalo da se mentalno prejede do te mere da posle ima simptome, stvarno kao da se prejeo i tako dalje i tako dalje. Znači, molim vas, srednjoročni ciljevi su izuzetno bitni. U ličnom planu, porodičnom planu, poslovnom planu, znači upravo to. Super je gde hoću za 10 godina da sam. Super je ako poživim kako hoću za 100 godina da budem. Ali da bi se to desilo, ako je stepenik viši od srednjoročnog, od godinu i po, pa plafon 2, pašću na nos. Neću imati driver, neću imati puna jedra, neću imati dovoljno motiva. Naravno, za tehnologiju realizovanja bilo kog cilja, pa naravno i ličnih ciljeva, ali i u svakom drugom aspektu, SWOT analiza, procena, procena kvaliteta, procena vrlina, procena opasnosti, unutrašnjih, spoljašnjih, pogodnosti, nepogodnosti itd. je vrlo bitno. Nažalost, mi imamo instrument zvani samosvest, ali većina ljudi ga ne koristi. Samosvest upravo služi da se pogledamo u ogledalo sopstvene ličnosti i da sebe objektiviziramo. Samo čovek može da dijagnostikuje sebe, ali prvi preduslov je da ne beži od sebe. To vam je ona muška priča, znate, doće vrlo brzo, opet lepo vreme i to. Gledajte nas muške kad sedimo u kafiću negde na nekoj bašti i to, ja? I onda gledajte i nesvesno kako pogledi šaraju po nekim tamo stražnicama što šetaju naokolo i tako dalje, ja? A realno, evo, tu smo, svoji smo, kad smo uzeli ogledalo da pogledamo svoju zadnjicu, ja? Onda kad ti neka dlaka zarasla, razumeš, u sinusu, dole ispod repne kosti ili kada ti ni kao neki čir na guzici. Ok, znači, ono što su ključne veštine, odnosno sposobnosti, ono što je sastavni deo našeg inventara, odnosno procede tog inventara, može se definiti na sledeći način. Hoću da realizujem neki cilj. Sasvim je sve jedno iz koje fioke. Prva stvar je šta mi treba da bi to postigao. Šta mi treba? Hoćemo idemo u Beograd, super, šta mi treba? Treba mi da se obučem, da se obujem, treba mi pare za kartu, treba mi gorivo, treba mi pare za putarinu, nije bitno. Ja? Šta je to što ja već posedujem od toga? Mi često nismo svesni svojih znanja i iskustava, zato što se time ne bavimo. Ili su zarađala, ili to što sam nekad mogao, pa mogao sam nekad, ali sad više nije to to. Šta je to što mi nedostaje? Šta je to što pre nego što startujem moram? Kako sad da trčim sprint ako nemam sprinterice, ako nemam noge i tako dalje? Šta treba da razvijem? Koju osobinu? Ja? Zato kaže grafomotorika, da pišem, da crtam, da se igram, da seckam, da reckam, da podetinjim da bi se vratio u radni mod postignuća. Šta treba da naučim da bi ostvario postavljeni cilj i tako dalje? Nažalost, tu je najviše otpora. Najviše otpora je, zato što smo učeni, trenirani da znanje i učenje je vezano za neki period. I kao, nema veze, sad imam papir, imam diplomu, imam ne znam šta, ja? I sad kao, ja sam pametan, ja znam, pa nema to veze sa mozgom. Ja? U krajnjoj liniji priča je sa svima obrnuta. U mnogim krajevima sveta u kojima sam živeo, radio i tako dalje, je upravo obrnuta priča. Uči od dece. Zašto? Što oni imaju maštu koja je neomeđena, neograničena. Oni imaju istrajnost, imaju otpornost. Imam prijatelja koji je hteo da ide na dijetu i genijalno se setio da se bavi dečijom dijetom, da proba dečiju dijetu. Dete mu je bilo malo, godinu i po dana, i onda je bila ideja što god dete radi i on će. Ja ga pitam, rekao Kennedy, moj nadimak, rekao Kenjo, šta je bilo sa dijetom? Ma nikog. Rekao, što? Pa kaže, zamisli, ajde to što smo trčkali, pa šta on ja. Ali kaže, uzme kutiju šibica, uzmem ja. Prospe on kutiju šibica, prospem ja. Kaže, i sad ja bi to pokupio, bi zvao ženu da pokupi to.
a ovaj mali kaže se sagne, čučne, uzme jedno, stavi na sto. Pa se vrati, ovdje čuče, kaj ko treća sam ga poslao u majčinu i batalio djetu. O, jasna mentalna slika cilja predstavlja moćnu silu koja radi ostvarenja, odnosno postignuća cilja, de facto vlada našom ličnošću, odnosno podređuje našu volju. Zapamtite, to je ta priča. Kada toliko sam fokusiran, toliko vidim svoje postignuće, to su te mentalne slike, to su ti autogeni treninzi i tako dalje, da apsolutno, hteo ne hteo, ja sam u tom modu. Znate, nekada Ivan Lendl bio broj jedan teniser sveta i onda je bila za stručnjake, da kažem, enigma, bilo je vrlo intrigantno kako Ivan Lendl, koji nije, za razliku sad ne znam od Nadala ili ne znam koga, koji ima neki specifičan udarac, ima neku osobinu i tako dalje, on je po svemu bio uslovno rečeno prosečan, ali je po rezultatima bio varedan. Ja? I onda kada je već bio na zalasku karijere i tako dalje, su dopustili ovi iz njegovog tima da se malo psiholozi, fiziolozi, sporta i tako dalje pozabave Lendlom. I onda su otkrili sledeće, da je to čovjek koji ima osobinu da ono svak, između, posled svakog drugog gema je ovaj, minut pauze, je li tako? Da apsolutno, mentalno izbriše sve slike. Znači nije ono, jao, kako sam mogao duplu grešku. Jao, kud udari dijagonalu, a trebalo je paralelu i to. Znači, potpuno ono tabula raza, ja? Izbriše, iskeretira mozak. I do te mere je to psihološki, ali i fizički uticalo da se njemu opet vrati dole puls na 52, 54 i tako dalje. Znači, potpuno unutar tog minuta, potpuno pražnjenje i tako dalje i tako dalje. Evo već koliko, 37. 8. godina u Volkswagenu ne postoji ni jedan menadžer, počev od onog pogonskog inženjera do direktora, ko ne vlada wing wave tehnikama, ja, tehnikama pražnjenja bafera. Videli ste kad neko pada u san pa ste primetili da mu se ispod kapaka pokreću oči i tako dalje. To je faza, ta REM faza, rapid eye movement, brzo kretanje očiju, je faza pražnjenja bafera, pražnjenja naše aktivne memorije. Ja? Znači, poenta i jeste u tome da postoje tehnike, postoje tehnologije kojima aktiviraš, deaktiviraš svoju psihu, napadne tačke menjaš i tako dalje, gde ta svest drži ka jase. Imamo duha iz naše, ne iz Aladinove čarobne lampe, a to je ta podsvest, ali čemu sve to služi, jel da, ako ideš bez onoga u svatove i tako dalje. Ta vizualizacija i imaginacija je upravo tehnika kojom mobilišemo tu svoju podsvest, kojom se vezujemo za postignuća i to ostvarujemo na način kojim prevazilazimo jedno ljudsko nesavršenstvo. Evo, ako pogledate ovde, ja, vidjet ćete neki, možda u početku, neki tamni objekat, neka vaza, svećnjak ili pehar, ja, na svetloj pozadini. Međutim, posle 20 sekundi će se promeniti stanje i odjedanput ćete vidjeti dva bela profila koja su omeđena, odnosno razdvojena crnom pozadinom. Čovjek nema mogućnost autofokusa, za razliku od ove kamere gde ja prišao, udaljio se, ona zoomira ili dezoomira. Međutim, evo sad na sledećem, kad pogledate, bar muški nemaju ovde problem šta vide, ja? Znači, kad ti to vidiš bradatog čoveka, otkud vidiš bradatog čoveka kad ja vidim tu neku golotinju, neku iz farme ili kako se sad zove, ovi zadruge i tako dalje, neka od ovih starleta, ja? Zašto? Pa zato što naša vizualizacija toga je vezana za emociju koja je duboko u seksualnom nagonu. Ja? Prema tome, emocije su ono što pomaže ljudima da se vežu za određenu viziju, da ostanu fokusirani na određenu viziju. Ta fiksacija vizije u našem životu se dešava upravo po principu emocija. Ono što fiksira čoveka, to su emocije. Emocije imaju jednu osobinu, a to je da u vremenu, zbog entropije, u vremenu, pošto su one biohemijski uslovljene, u vremenu se gube. Ne znam da li znate, plafon zaljubljenosti.
je 14 meseci. Čovek ne može da ostane zaljubljen duže od 14 meseci. Zašto? Zato što receptori za hormone koji za biohemiju koja se dešava u našem mozgu otupe, oguglaju. Znači, ili moraš da stalno ložiš i dodaješ, ili moraš da promeniš, kvalitativno da promeniš emociju, da bi ta emocija otišla u drugu fazu, treću fazu i tako dalje. A to je opet taj princip plivanja uz maticu. Prestaneš da plivaš, ne ostaješ na istom mestu. Ja? Toneš, nosite matica i tako dalje. Podsvest igra veoma značajnu ulogu u tome i kad budemo pričali o emocionalnoj inteligenciji, kad budem se pozabavio više podsvešću i rezonancama, odnosno sinergijama i sinhronicitetom, bit će prilike da o tome pričamo. Međutim, činjenica je da postajemo ono što mislimo. Čovjek se kreće u smeru svoje najjače misli i to je upravo taj sinhronicitet. Svi smo ga iskusili, nažalost, većinom u negativnom smislu. Ja? Pa su vam se dešavale stvari u životu kojih smo se plašili. Ja, samo da me ne pita, nisam spremio tu i tu lekciju. Ako i teorijski postoji šansa pita, pitaće i to će baš tebe pitati i baš to što ne znaš. Jer smo de facto prizvali to. Ja? Međutim, po istom principu to može da bude i obrnuto. Možemo prizvati u život i neke druge stvari, ali potreba je nepokolebljiva vera pre svega u sebe, jasnoća vizije i potpuna opuštenost, jer sve se to dešava u ambijentu samo alfa stanja. A ta varijanta, nadrnan sam pa sam na 35 Hz, ja? Pa očekujem da će da bude to tako, a promiče pa nisam ni primetio da se desilo je glupost. I ono što sam pomenuo prošli put, to je da čovjek ima dva mozga po horizontali i tri po vertikali, da leva i desna hemisfera su sasvim drugačije po svojim funkcijama, a da bi ostvario punoću naše efikasnosti moždane, životne i tako dalje, potrebno da postoji sinergija između emotivnog dela, kreativnog dela desne hemisfere kod većine desnorukih i leve hemisfere kao pragmatične, kao logične i tako dalje. Za vizualizaciju imaginacije bih iskoristio jednu metaforu. Naime, dodaj mi flašu. Naime, kad pogledate vodu, tamo mi je stavio dule daleko, znaš, pa sam ovo iskoristio didaktički da ti otme vodu. Prišli ćemo i o poruci vode, prišli ćemo o Emotovoj eksperimentima i tako dalje. Međutim, voda je po svemu vrlo specifična supstanca. Prvo, u tečnom stanju ima kristalnu rešetku. Milan o tome možda vam priča puno, pošto se bavi nanotehnološkim promenama vode u smislu elektrisanja i tako dalje. Međutim, ta neagresivna supstanca, ta voda, šta se dešava kada ta voda sistematski danima, nedeljama, vekovima, milenijumima teče istim smerom, istim putevima? Ja? Dešava se prave kanjoni, kanjon Sutjeske, kanjon Kolorada, isušuju se mora, nema Panonskog i tako dalje. Ja? E vidite, analogija sa našim misalnim procesima je identična. Što više se vraćaš istim mislima, istim vizijama, to praviš dublje kanjone. To postaju više odrednice tvog života. E sada, kada je to stihino, kada je to nametnuto s polja, kada je to navežbano po inerciji i tako dalje, onda dobijaš zatvor, dobijaš one zone komfora, ja, koje su de facto ograničenja naše ličnosti i to je onda onaj život u kutiji. Uprotivno, kada sam to kreiraš, onda je to upravo tvoj svet. To je tvoj život. Ja tako naumijem. Ja? Zato pogledajte naokolo, pogledajte po zemlji Srbije. Koliko imate raskošnih kuća? Pa tu bazen koji niko ne koristi, ali ima se, može se. Pa tu ovo, pa džakuza, pa guza, pa trte mrte. Razumete? Ali, to je nekretnina. Super. 30% mogu skupio danas da prodam nego što sam kupio. Alal ver. A koliko neomalterisanih domova ima? Koliko ima ambijenata,
koji po tom nekom estetskom ili ne znam kakvom, nema veze. Ali, u emotivu, u smislu žive sretni ljudi, danas se spremaju za slavu nad vanglicom čvaraka i naribanog kupusa. Ja? Pričaju o tome kako je 42 grada, ne znam šta. Ja? Pa ne znam ovo, pa ono, pa vidi ovde, imam 3 šargarepe, ovde 5 svekli, ovde sam 10 glavica kupusa posadio i tako dalje i tako dalje. Ja? Jer to je naš svet. Naš svet. To je ona priča, sećate se, bar vi stariji, sećate se da smo imali u čitankama da je bila ona priča košulja sretnog čoveka. Ja? Pa se na kraju ispostavilo da taj što je rekao da je sretan, nije ni imao košulju. Zašto mu je potrebno baš da ima košulju da bi bio sretan? Ja? U svakom slučaju, ono na što se fokusiramo određujemo na život. To je ono što vidiš. To je ono što sam crtao prošli put. Ona je evaluacija kod psihijatra, pa ono svaka 3 meseca, pa dolaze, pa evaluacija, pa trte mrte, ovaj nacrta krug, kaže šta je to što vidiš, sad zbog dece, ovaj moje maloletne, ću reći vagina, inače, naravno, rekao je nešto vrlo autentičnije, ona nacrta trougao, šta vidiš, vagina, šta vidiš, vagina, i ovaj kaže, mora baš nisi ti za otpust, ja? Što god nacrtam, ti kaže da je vagina, ovaj kaže, sram tebe, bilo doktore, mator, čovek, kaže, školovan, pa samo crta vagina, ja? To je pitanje percepcije, je li tako? Ono na što se fokusiramo, određuje naš život. Okej. Okay. E sada, ono što je naše ograničenje u svemu tome, to je što po inerciji mi ne biramo na što ćemo se fokusirati, zato što nismo svesni koliko je za to bitno imati ciljeve, imati konkretne ciljeve, odreći se varijante, ono što je teorijski što god poželim, fokusirati se na ono što želim, ne odustati, istrajati i tako dalje. E sada, naravno da nas koče mnoge stvari. Prva stvar, koči nas strah. Zašto? Pa zato što u nama, koliko god bili matori, sklerotični i naviknuti na inercijalni život kojim živimo, u nama postoji maštaonica, u nama postoji dete. A zašto smo se plašili kao deca mraka? Plašili smo se zato što u mraku stanuje sve što možda kreira naša mašta, je li tako? Pa je bila varijanta i babaroge i ovo i ono, ja nisam još sreo niko ko je sreo babarogu, ali svi smo se plašili neki babaroga. Ja? Fakat je da je strah primarni instinkt, on ako se na pravi način upotrebi možda bude i tekako motivator. Ali većini ljudi je štoper. Većina ljudi koristi strah ne ide se. Ne ide se na tu stranu. Nismo to bili, nismo to radili. Nisam nikad to probao, nisam nikad to jeo. Ne, ja to ne volim. Otkud znaš da ne voliš kad nisi nikad probao, znam. Otkud znaš? Sve je to nespremno da se okrene prst na sebe, kaže ja se bojim, da se kaže ja nemam iskustva, ja nisam spreman da me neko povede ko je bio na toj strani i tako dalje. Međutim, sve su stvari jednostavne. Većina ljudi pravi zamenu teza. Pa proglasi da je teško. Ja? Ne, svi mi razumeli. Da je komplikovano. Nije komplikovano, ali nije lako. Jednostavno. Znate, ona zezalice kaže kako staviti slona u frižider. U 3 poteza. Ja? Uzmeš, otvoriš frižider, staviš slona i zatvoriš frižider. Mislim, vrlo jednostavno, tako. E, jeste, ali ako hoće sada da ga zakomplikuješ, jel da, onda varijanta a gde da nađeš slona, a koliki frižider, a čime ću da podignem slona, a kako da se ne uguši slon u frižider, lelemuđenje pa lamuđenje. Tako? Pitanje je bilo vrlo jednostavno, vrlo pravo jedinstveno. U čemu je razlika? Ja? Znamo za neka agregatna stanja, da? Odnosno za 3 alotropske modifikacije, mislim se to tako zove, ugljenika. Ja? Tako? Kakva je razlika? Pa evo metafore života. Ako si spreman da se uhvatiš u koštac sa izazovima, ja? I da platiš cenu, pa teško je, pa ništa, pa šta, ja? Ali ja to hoću i platit ću cenu, istrajaću i tako dalje, onda brusiš sebe i praviš briljant. Ja volim briljant kao metaforu zato što briljantski kat, jel da, dijamanta, ima ovih 57 faceta, 56, ja kažem, to su oni aspekti naše ličnosti gde upijamo, učimo, iskusimo i tako dalje, da bi mogli da onda na ovom 57. velikom raskošno zasijamo svojom svetlošću, svojom autentičnošću, svojom ličnošću,
svojim autohtonim vrednostima i tako dalje i tako dalje. A u čemu je razlika? U čemu je razlika? Goreti na nečijem ognjištu, biti vatrica za nečije podkusurivanje, grejanje ili ne znam šta, što je lakše, da? Ili biti dijamant, ali bome moraš biti izložen pritisku. Razlika je isključivo u pritisku. Ako si spreman da se uvatiš u koštac sa životnim izazovima i pritiscima, ako si spreman da koliko god teško bilo, mahneš rukom, kažeš, ma nema veze, idem dalje, to će sve biti lane, da? Onda si pobednik. U protivnom, kud god krenuo, da nestanem na svoju senu, ne daj Bože na tuđu, slon miš varijanta, ala tutnjimo i tako dalje, je budalaština. Naravno, lenjost. Većina ljudi inercijono živi i ta inercija podrazumeva još jednu zakonomernost prirodnu. Čovek kada je proaktivan, kada je aktivan, onda raste. Bar u nekom aspektu života. Međutim, kada se prepusti, onda ga preuzme inercija, onda se ponaša prirodni zakoni prema njemu kao prema neživoj materiji i između ostalog entropija kao osobina da energetski padamo sa višeg na niži nivo. I onda dolazimo u situaciju da što smo lenji, to smo lenji. I da vam ispričam priču koja će to ilustrovati. Posle kiše dolazi sused sa klincem, dolazi kod komšije svog koji radi u bašti i kaže, ajde idemo u šumu, kaže, puna šuma pečurak, idemo da skupljamo gljive. I ovaj kaže, ne mogu, kad je bila oluja, lupalo mi je drvo po crep, po krov, bojim se da mi ne polomi krov, moram da pretestarišem drvo, da odsečem i tako dalje. Pa ovaj kaže, ne, sačekat ćemo, daj da pomognem. Kaže, nemojte me čekati, tupa je testera, da, ide sporo. Odu ovi, nakupe gljiva, donesu i njemu, on kukavac još testeriše. I onda, ovaj kaže, pa šta je, još nisi završio? Pa kaže, ide teško, tupa testera, pa što ne sve, što ne naoštiš? Kaže, ne mogu, nema vremena, moram da pretestarišem drvo. E to, tako, to vijanje sopstvenog repa u životu, nažalost, je osobina većine ljudi. Ja? Zašto to radiš? Pa moram. Zašto moraš? Pa moram. Ja? Moram. Zašto moraš? Pa moram da idem na posao. Zašto moraš? Pa moram zaradi. Zašto zaradi? Pa zato da bi, ne znam, platio stan, da bi se obukao i da bi jeo. Zašto? Pa zato da bi mogao da idem da radim. I onda to tako je, da, i onda kažu life is a bitch and then you die. Ja? Pa ne mora da bude tako. Sretni su oni koji ne rade da bi preživeli, nego žive da bi radili. Ali, poenta je u tome što većina ljudi to doživljava kao sudbinsku kategoriju. Pa kažu, nisam ja rođen po tom zvezdom, nisam ja te sreće i tako dalje. Ne, tu ne postoji selektivnost, to je naša interna odluka. Da li ja prihvatam da budem rob svog života ili da budem gospodar svog života? Ništa više. A naravno, cenu treba platiti. I naravno, možete imati rezultate ili možete uvek imati neke izgovore. Većina ljudi potroši energiju pravići izgovore. Umesto odgovore. Odgovor je pitanje kako to da uradim. Znači, znam šta hoću, prvi korak, kako? I onda uzmeš pa uradiš. Svoje vremeno, ovo kad su bili ratovi i to, pa po Banatu nije išao voz i onda nestale šine, znate, i došla policija, traži svuda i ode u Cigan Malu i tamo nađu iza neke šupe, nađu složene pragove, šine i to. Pitaju, kaže, šta je to? Kaže, Gosun Cajec, nijem pojma, kaže. Kaže, kako nemaš pojma, dakle to tu? Pa kaže, valjda je igrao s deca pa donala. Pa kaže, kako je igrao deca donala, šina 300 kila. A šta zna deca šta 300 kila uzme pa nosi? Ja? E, prema tome, poenta je, ne možeš imati jedno i drugo. Ili imaš odgovor, ili imaš izgovor. Prema tome, opredeli se šta hoćeš, izbor je tvoj. Hoćeš da budeš kenkaroš, koji će da ide sutra se žica od stola do stola za vinjak i da priča šta je mogo biti u životu. Hoćeš da budeš neko ko čeka deda mraza da bi mu se nešto desilo u životu ili hoćeš da budeš nečiji deda mraz? Pa to je tvoj izbor. Ja? I naravno, za fokus i za trajnost izuzetno je bitno da shvatite da postoje dva kraja motivacione motke. Nije dovoljno samo imati ciljeve i tome težiti. Super, odlično. Imao ja curu tu na telepu. Znate, ja bio na limanu jedan, ona na telepu. I ono u to vreme nije bilo, ovo sad se tuširaš kad hoćeš ovo ono, nego, ovo su ovi, kao zove, jaki deodorans i to, nek si morao se tuširaš da se opereš, da se središ i tako dalje, pa onda odelce, pa se skockaš,
Pa pošto sam znao da je dobro da i mama me preporuči to, onda mami cveće, ja, za curu bajaždere i to, jer ljubav ulazi na stomak i sve, pazi. I sad ono, prijapska varijanta, steroidi, pubertet i ostalo, razumeš, testosteroni i trki. Mislim, ne možeš preko grbavice brže, ja? Vrak. Prvo se pojave neki tipovi što smo se tabali s njima, razumeš, i vidiš, sad si sam, dobiš batine. Pa taman zakoračiš tamo na tele, pa ono neko zaboravio da zatvori neku kapiju ili neka dera, razumeš, na ogradi, pa te povija neki cuko. Da vidiš kako možeš brže. E to ti je u životu. Poenta je ne samo čemu težiš, znači ne samo čemu težiš, nego i od čega bežiš. Ja? Prema tome, gledaj u retrovizor, ali nemoj da praviš ružičaste slike. Nego gledaj šta je ono što nećeš više da dopustiš, ni po koju cenu kao sadržaj svoga života, kakvi su to odnosi, kakav je to, ne znam, standard, životni stil, znanje, neznanje, što god. Ja? I onda 70% ćeš imati motivacije iz toga što nećeš i od čega bežiš, 30% motivacije dolazi od onoga čemu težiš i onda imaš puna jedra. A u protivnom, pa jeste, ali nije ni ono bilo tako loše i onda si nigde. Ja? I naravno, fiksacija emocijama. Uživajte u svakom trenutku. Svakom trenutku. Prvi preduslov budete 100% u tome. Kad si sad ovde, onda si sad ovde. I sad si 100% ovde i ništa drugo ne postoji nego ovde i sada. Da bi sledećeg trenutka bio 100% u onome u čemu si. A sve to pre svega obojite emocijama. Zašto? Zašto te emocije, to je onaj kanjon, to su one energije koje blage čine na duge staze velike pomake. I naravno, uvek imajte na umu i to od čega bežite. Kada podvučete crtu, nemojte biti probači. Nije varijanta ako ide, ide, ako ne ide, opet dobro, znate. To je taj moj profesor Šoljanski govorio, deco, kad dođete u neke godine, ja vam preporučujem, jedan vam malo klecaju kolena, ali ipak vi seksajte u haustoru. Rekom, profesore, zašto u haustoru? Pa kaj, ako ide, ide, ako ne ide, uvek neko naiđe, jel? Ele, ono što je još za kraj bitno, to je da znate da kod kontinuiranih napora, kod istrajnosti uvek rezultat dolazi eksponencijalno. Kreneš, staneš, kreneš, staneš, ništa od rezultata. Kreneš i istraješ, desi se uvek i više nego što si planirao, i više nego što si mislio, i više nego što si očekivala, i tako dalje, a to je ta nagrada, kolateralna dobit. Mi smo navikli na termin kolateralna šteta, međutim, kolateralna dobit podrazumeva psihološki uspeh. Kad god nešto napraviš, kao posledica dodatno se javlja bonus, a to je povećano samopouzdanje. Kad se mogo to, što ne bi mogo i više. Ja? Povećano samopoštovanje. Ljubi ga majka, vidi ga. Ja? I naravno povećana motivacija. Tako se generiše motivacija. Znaš, odeš tamo pa pumpaš ono bicepsi, tricepsi, kvadricepsi. Ja? Ali ako hoćeš motivaciju da pumpaš samopouzdanje, samopoštovanje, onda cilj, odluka, fokus, istrajnost, postignuće i ohoho, narasla motivacija. U protivnom varijanta, sad ću da idem na pumpu pa ću da natočim za 2000 motivacije, ne funkcioniše. I naravno, uspeh donosi upravo te elemente koji svima fale. Svima fale. Koliko god da imaš, uvek ima više, uvek ima bolje i tako dalje. A najlepše je kada to samo ostvariš. I naravno, najveća nagrada za naš trud nije ono što dobijamo, nego ono što postaje. Poenta i jeste upravo u toj briljantnosti, biti bolji od prethodnog sebe. I volim da završavam sa nekim temama za razmišljanje i domaćim zadacima. Što se tiče teme za razmišljanje, svi cetovi budućnosti u semenu su sadašnjosti. Znači, sada postaviš cilj da bi u buduće imao plodove toga cilja. Sada poseješ da bi u buduće žnjao. I uživaš u procesu stizanja do postignuća, jer to je put uspeha. I domaći zadatak je
da još dok ste sveži, još večeras, napravite jedan lični, kratkoročni cilj, jedan lični, srednjoročni cilj, znači nešto za sledećih nedelju dana, 10 dana, nešto za sledećih 3 do 6 meseci, jedan za 3 do 5 godina unapred i da na tome vežbate ovo o čemu sam pričao. Svaki dan, svaki dan, da ćeš sesti na WC šolju, da ćeš kleknuti pored kreveta ili pred ikonu, da li ćeš sesti u turski sed, lotosov ili već kakav cvet i om, sa svime sve jedno, da? Ali ćeš vizualizovati to, maksimalno se uživeti u to, da se osjećaš kao da se to već dešava, kao da se već to ispunilo i tako dalje. I onda ćeš vidjeti koje mehanizme to pokrene u nama i koliko u stvari smo mi sputani u svojoj iluziji da eto smo takvi zadati, da ne možemo više, ne možemo bolje, čuti, dobro je da nije gore i tako dalje. I naravno to je prilika da krenemo korak dalje u onome što je bilo obećanje koje je svako sebi dao na početku, odnosno na kraju prošle godine za početak ove, a to je da poklonimo sebi najbolju verziju sebe. Izvolite, vaših 5 minuta.